48. godine sam pošla u prvi razred. Bila je tu jedna privatna škola, tri razreda sam tu, pa u jednoj nekoj, posle četvrti razred u opštinskoj školi, pa ovde opet preko puta ove stare škole, tu sam isto u jednoj privatnoj školi, četvrti, peti razred. Privatna škola? Pa privatna soba. U privatnoj sobi škola, državna, da. A posle šesti, sedmi i osmi razred u Novoj sagrađenoj školi, gde smo bili 500 đaka kad sam ja bila do osmi razred. Koliko? 500 đaka. To je 61. godine, do 61. godine. 61. godine sam otišla u učiteljsku školu i tamo sam završila u Pirotu učiteljsku školu. Kako ste provodili detinjstvo? Detinjstvo vrlo lepo. Igrali smo se po svim poljančitima, igrali se. Visočica. Visočica, kupali, pravili, pravili razno razne igračke, ali da vam samo pričam kako je narod živeo. To me interesuje. Ovde je veoma vredan narod, i muškarci i žene. Bavili su se poljoprivredom i kućnim poslovima. Poljoprivreda, sva polja su bila zasejana usevima, pšenica, kukuruz, ječam, ovas, livade pokošene, pašnjaci svuda, pašnjacima se samo bele ovce, stada. To je bila lepota pogledati. A ručni radovi su mnogo žene radile. Mnogo su radile žene. Vuna se opere, pošišaju se ovce u proleće, opere se vuna, od vune se tada. Ima poseban jedan, eno tu stoje onaj grebenac. Aha, slikat ćemo to, da. Pa se ručno češtala vuna, pa se to prelo, pa se onda od tog više delova, od navreteno se sa navretenom i preslicu, prede se, onda se to ovo farba, plete se čarape, džemperi, pletu se kase. Jesu to prodavalo ili samo za... Samo za lično. Za lično. Za lično. Jer ako toga nije bilo, ne bi bili i da se obuju, i da se obuku, i da se... Vaši roditelji čime su se bavili? Zemljoradnjom, poljoprivredom. Poljoprivredom se bavili. Tako su mi i školovali. Jeste imali stoku? Stoku. Svaka kuća u selu imala najmanje 20 ovaca do 100 ovaca. Svaka kuća. I to se sve radilo od te vune i prelo, plelo, tkalo. To su žene radile. Žene radile, sve žene, tako angažavaju, na sedeljku, sedeljku. Pa da vam kažem, nije bilo ni svetlo, nego skupe se pare, da se na jedno mesto kupi gas i tu je to sedeljka. Celo selo, nije celo, po komšinuku, ovako po makalama. Učite mi za te sedeljke, kako je to izgleda. Pa na sedeljkama svako donese svoj stolčić, jer domaćica nema za svakog. Svako stočić donese, prede, plete, veze, tka. Pesma se čuje. Onda se u kotlić na ognjištu vare kukuruz, tikva, krompir. To je tako veselo, prave se one komedije. Ljudi su bili vezani, poštovali su se. Veseli, poštovali. Veliko poštovanje među ljudima je bilo. Veliko poštovanje. Pa nije bilo televizije, pa kad je došla televizija, samo u jednoj prostoriji uveče svako namiri stoku i brže bolje ide tamo. Vi mladi, postojala su ta okupljanja ispred doma, svirka, pesma, da, folklor? Da, da, jeste. Igranke su bile. Igranke, čim završimo poslove, idemo na igranku. Tu je bilo vojske, tu je bilo policije, tu je bilo prosvetnih radnika. Škola je imala oko 500 đaka, tu je bilo mnogo prosvetnih radnika i svaka kuća imala stanara. Bilo prosvetnog radnika, bilo milicioneri onda bili. Koji su iz Pirota dolazili tu da rade, tako? Tu su stanovali, niko nije putovao. Svi su stanovali ovde. Svaka kuća je imala stanara. Bilo da je oficir, bilo da je vojska je bila ovde. To je bilo i oficira, bilo je i učitelja, bilo je milicionera, bili oni njihovi žena. Inače, rekao ste da se leti vraćate. Vraćate, evo leta. Visočka Ražana vam je u srcu, pretpostavljam. U srcu. Eto, baš ovako, da iskreno kažem, poslije da vam kažem da je sad, evo, imamo mnogo dobro rukovodstvo, mladi ljudi, mlađi ljudi koji se stvarno aktivno bave, koji su zauzeti za ovo selo. I smatram da će stvarno... Ima li nade da oživi selo? Ima, ali samo ako opština pomogne.
jer oni su aktivni, zainteresovani su, i ako samo pare dodadu, ja mislim da bi oživio. A vama hvala za ovu priču. Kad samo ministar rekli, kako se zovete? Ja se zovem Božena Dimić. Dimić. A rođeno Pešić. Hvala vam puno.